Moram ti pokazati koji je najpopularniji proizvod koji kupuju emigranti. Evo vidiš ovo, to je najpopularniji. Pogledaj, šta je to? Što znači, evo piše Home Barber Kit. Eto vidiš, zašto je to najpopularniji proizvod? Zato što ovo, ja mislim, svaka familija emigrantska, a znam i naši dosta što ovo ima, to kupiš, sad čekaj da ti pokažem s druge strane, koliko košta, vidiš, to ti košta $30. Sad šta? Ti za $30 to kupiš i čitava familija je, što kaže jedan moj, podšišana. Oni to se kući šišaju, srede se i oni su ok, ne moraju ići kod frizera, ne moraju ništa, mašinom se svi srede. Tako ja nekad ovako kad negdje izađem, pa kad vidiš subotom, nedjeljom neku našu familiju, što kažu od 4, kad izađu na ulicu, ti odmah možeš reći, oni su isto kupili mašinu, jer oni se svi mašinom tom srede i onda izađu, kontaš jebi ga, ili imaju ovu mašinu, ili možda su pošli u vojsku, ne znaš ti nikad ne možeš i pitati, jebi ga, neugodno je. Ali evo, to ti je jedan od najpopularnijih proizvoda što imaju emigranti. Eto ti, sve sam sada rekao. Važi.